Ne očekujemo mi da će se on naravno ostvariti, ali prosto zbog postojanja neke rezerve uvek ga tako planiramo. Kad kažem postojanje neke rezerve, mi imamo realno prihode koje možemo da povećamo na planirani iznos, zato što opština ima u vlasništvu dosta stanova koji i treba da se prodaju, međutim, nismo se inače odlučili na sve to dok ne bude nekih ozbiljnih kapitalnih investicija u samom gradu i zbog toga se ne realizuju budžeti u predviđenom obimu. Ono što smo takođe s kancelarijom radili od prošle godine, nastavljamo i u sledećoj godini, to je rekonstrukcija gimnazije, jer tu je iznos nekih 250 miliona dinara, tako da je to veliki projekat za opštinu Dimitrovgrad koji se radi i nastavit će se u 2021. godini. Pripremili projektnu dokumentaciju za renoviranje i rekonstrukciju stacionara u Dimitrovgradu, osnovne škole i vrtiće u selu Željuša. U narednoj godini planiramo takođe dosta sredstava za projekte, nekih 24 miliona za projekte, jer planiramo upravo da se obratimo tim trećim stranama investitorima.